Ja sam sretao i imao mnoge sportiste, navijao za njih, ali kod tebe sam video nešto što je bilo drugačije. Prvo taj osmeh, da, koji je Pozitiva. prenio, a iz tog osmeha je izlazilo sve drugo. Energija, želja, borba. I ja smatram ako je neko zaslužio u generacijama pirotskih košarkaša da iskoči i da uradi nešto dalje, onda si to. Sticam okolnosti znam da nije bilo jutra, prepodneva, da nisi bio u hali Kej, da nisi trenirao, pa te onda zadesile te povrede, pokušao da ideš van, vrati se ovde, da svojima pomogneš. I konačno vratio se, ja se nadam, taj osmeh potpuno Jeste, hvala Bogu. i spreman se za dalje. Jeste, pa da, mislim, nema šta, meni je, da kažem, uvijek mi je, kao i kod svakog nekog sportiste, put puno uspona, padova, ja kažem, u zadnje vreme, evo, pre ovog potpisa, činilo mi se ima više padova nego, nego uspona, ali kažem, hvala Bogu, sve je došlo na svoje, ispostavilo se da je ta, kažem, igrom slučaja ta povreda malo teža što me zadesila je bilo nešto dobro što se desilo za moju karijeru, ja sam se vratio kući, vratio sam se u Pirot gde sam imao dobru sezonu, gde smo kao klub imali, mislim, dobru sezonu, sigurno da je moglo i bolje, ali ja lično sam imao dobru sezonu i, kažem ponovo, zaslužio sam poziv jedne dobre ekipe sa ogromnom istorijom, sa O tome ćemo kasnije. baš. Ti si rođen u sportskoj porodici. Zna se tvoj otac kakvu i snagu i energiju, očigledno ti si njegov sin, bio je šampion u karateu. Ovaj mlađi brat je otišao u karate. Šta je odlučilo da ipak ti odeš u košarku? Pretpostavljam da se tu nešto nije mnogo mešao. Nije, on je više bio za karate normalno. Naravno. Ne, pa bilo je, mislim, meni je to isto zanimljiva priča. Mi smo, karate trening je bio, ja sam uvijek bio sa ovim starijim, sa Mijalko, sa Urošem, sa Markom Rajkovićem i svim tim. I mislim, ja sam 100% sigurno da se niko to ni ne seća, ali bila je košarkaška lopta i mi smo taj trening igrali basket. I ja krenuo da šutiram 1, 2, 3, 4 za redom i meni tu kaže Marko, kaže mi, ti si promašio sport. I ja kažem, daj da vidim i eto, to je bio neki prvi, da kažem, ja se to sećam, prvi korak da kažem da ja pređem na... Jesi bio tad srednjoškolac, kako beš? Bio sam i... Pa da, osnovna srednja škola, ja mislim da je to već Da. bio. Osnovna, kraj osnovna. Kraj osnovne. Pa dobro, kako što kaže, na vreme si počeo. Jeste. I onda, polako si išao, nisi ti bljesnuo, nisi iskočio odmah u početku, ali je to ono što sam istakao, da si čekao trenutak, da si bio uporan, i ako je neko krvavo radio, to si ti. Jeste, pa mislim i ja isto, kažem, dosta nekih i epizode, ja sam mislio kao i svaki, ja mislim, sportista, košarkaš, da sam i ranije trebao da napravim taj bljesak ili nešto slično, ali stvarno sve je išlo svojim putem, prvo Pirot mlađe kategorije, pa kratka epizoda Zemun, kasnije prva sezona naša u prvoj ligi, koja se nažalost nije završila dobro, po nas, gde smo ispali, onda epizoda u Pančevu gde sam imao odličnu prvu sezonu i onda drugu sezonu igrom slučaja gde sam imao nekih zdravstvenih problema, jedan za drugim, korona i neke druge stvari, gde sam ispao skroz iz rotacije, gde sam ponovo kažem i tad sam mislio da će ta druga sezona da bude ta, posle ove prve u Pančevu i onda napokon, kažem, ta mala teža povreda na basketu, i povratak kući i da kažem sve je išlo nekako malim koracima i evo sad Ali napokon. išao si po trnju i to je i tu si jačao, ja bih rekao, i tu je izlazila ta tvoja upornost, želja i neko svetlo tamo na kraju tunela. Sigurno, ja kažem, ja sad kad se seti malo i sve to, meni je sad čudno gde sam imao vere u sebe Upravo da to. kažem da, ali kažem ponovo, hvala Bogu, sve je bilo kako treba. I nadam se da je ovo samo još jedan korak, da će to da se nastavim Dok si da... bio u povredama, kako si, pretpostavljam da te to mučilo, ali
da si imao snage da, da se izvučeš, lečenje, terapije, hoću, ja mogu, ja mogu, ja mogu. Jes, pa mislim, nema šta, ja kažem, meni je ta povreda, naročito, ajde, ja sam imao i probleme sa povredama ranije, gde sam uspeo, radio sam sa dobrim kondicionim trenerima, da sam uspeo sve to da iskorenim. Desilo se to da je ta zadnja moja teža povreda bila gde nije moglo ništa da se desi, da se nijedna preventivna vežbica nije mogla da utiče na to, gde sam stao loše i gde sam imao baš tih 3-4 meseca gde nisam ništa mogao da radim. I to je, mislim, ja mislim kao kod svakog sportiste, da je to prvo i mentalno baš zahtevno, posle i fizički taj povrat. E, to mentalno. To mentalno je kod tebe pobeđivalo, mentalno i da radiš, mentalno i da izdržiš. Jeste, je, pa nema šta, mislim, taj povratak mi je definitivno bio najteži, tu su bili, hvala, kažem, moji prijatelji, porodica, da me bodre, da mi budu tu uz mene i, kažem, hvala Bogu, tamo kad je krenuo normalno i saigrači, kad je krenula sezona, to je sve krenulo da bude iz meseca u mesec, ja sam se osjećao sve bolje i bolje, bolje i bolje i... Hvala Bogu, na kraju. Sad je dobro. Sad je dobro, jest. Povreda sanirana potpuno. Jest. Šta je, zglob je bio pitan? Zglob, skočio. Zglob. Jest. Dobro. Ti si ovde naše dete Pirotsko i mi smo te gledali kao nekoga, obično gledamo da otišao Karim, ne znam, bio ovaj, i te sad još jedno Pirotsko ime koje pravi karijeru. Dobro je što se ovo desilo. A kako je počelo? Tu je Kari sigurno odigrao, tvoj tata je uporan u svemu tome bio i trebalo je napraviti prostora da Dimitrije Đorđević ode u Bajer. Jeste, pa nema šta, kao što ste rekli, Kari je tu bivši trener Bayer Leverkusena, doduše i sadašnji, oni su bivši, to su Hans Ignad i Michael, oni su... bivši reprezentativci Nemačke, oni su osvajači, ja mislim, Koh, evropski... Karim je bio trener, Koh, da. Tako je, i Hansiju i Kohu, oni su osvajači, legendarni nemački košarkaši, osvajači evropskih medalja zajedno sa Karijem, i tu se napravio, da kažem, taj neki dogovor, gde su oni, bili su zadovoljni onim što su videli, mojim statistikom, highlightom, utakmicama i svemu tome. Ja sam išao u Leverkusen i posle toga, gde su takođe ostavio dobar utisak, i na kraju krajeva, kažem, došlo je do dogovora, do saradnje, gde, ja kažem, ja sam stvarno tamo bio prvo oduševljen i odnosu prema meni i uslovima, kao to je sve, kažem, taj sportsko udruženje Bayer Leverkusen, to je ogroman kompleks i kažem, pre svega odnosu prema meni i onim što je meni rečeno da se od mene očekuje da budem jedan od vodećih igrača. Ja iskreno, evo, se nadam da ću da opravdam to poverenje, prvo i Karija, a i ljudi iz kluba. Ti sad došao sa treninga, juče kad smo čuli, rekao si da si na treningu, to ne sumnjam, znam, moja ćerka predavala u ekonomskoj školi i divilo ti se, kaže, Dika je ponovo došao na šuterski trening. Kada si prvi put otišao tamo, u Bayer, to je potpuno drugačije, pretpostavljam. Jest. Nema šta, mislim, ja kažem, meni je to bilo... lepo iskustvo, nisam znao šta da očekujem, to je sad, oni su sad deo druge lige, nisu bundesligaši kao što su bili. A što je dobro? Jeste. Dobro, korak po korak. Jeste, ja kažem, i tako da, ali mislim, sve, ja kažem, prvo od odnosa prema meni, gde sam stvarno, mislim, kažem, to je u Srbiji malo drugačije, bar ja mislim. Upravo zato kažem da je dobro što nisi u Srbiji, jer ćeš tamo videti ipak nešto drugo, da ne hvalimo mnogo. Koliko si dana bio tamo na treningu? Bio sam nedelju dana. Nedelju dana sam bio, odradili smo 5 treninga. I si uspevao da sve te napore tamo, pretpostavljam da je malo drugačije što se tiče principa rada. Jeste, drugačije. Tamo ima i teretane. Tako je. Drugačije, ali mislim, drugačije je ono što, mislim, sad ne znam kako rade drugi nemački klubovi, ali koliko sam ja čuo u razgovoru s različitim trenerima, da je to uglavnom praksa da se radi jedan put dnevno i radi se jedan dug trening, radi se kondicija, teretana i posle se ulazi u halu i to se radi uglavnom popodne. I ono što je bitno, što je meni bitno, što je ta hala, samo košarkaška hala, gde ujutru može da se radi, da se zovu kog hoćeš, imaju tamo, su
kažem, trenera koliko hoćeš, koji su spremni, voljni da rade i ta, to jutro je uglavnom obezbeđeno da svaki igrač radi ono što... Može samostalno. Tako je. E, reci mi, zato sam ti pitao da drugačije, koliko ti, koliko tvoje telo, koliko tvoja želja su mogli u tih nedelju dana da odgovore i da li se ne bojiš kad se budeš vratio i kad se uđe u rad da će odgovarati zahtevima? Da, pa to je pre svega i razlog što sam otišao, da kažem, ranije, da se malo adaptiram više na trenere i na saigrače i na sve to, na napor. I mislim, ja kažem, ja sam i tamo otišao spreman i sad mislim da sam naročito, kažem, u odnosu na prošlu, preprošlu godinu, mislim da sam ovo leto najspremniji, da sam najvrednije radio. I ja, u to ne sumnjam. Da, iskreno, ja jedva čekam da krene sezona. Ja bih mogao sutra da igram utakmicu, ja mislim. E sad, tu ima elemenat u košarci. Ima snaga, ima skočnost, ima brzina, tranzicija, šut i tako dalje. Gde si ti u odnosu na zahteve? Šta još treba da uradi Dika? Pa, nema šta. Ja u dogovoru, u priči sa trenerima tamo i u priči sa našim selektorom isto. I uvek treba da se traži savjet, normalno, kad se ima neko tako. Ono što je meni rečeno najviše je, da kažem, od tih elemenata leva ruka i prodor levom rukom. Da se malo digne glava u piku i kao sve ostalo je dobro. I to se, ja gledam ove naše košarkaše u odnosu na Amerikance, kao deca. Dakle, i taj deo mora da se, da ojača telo. Normalno, normalno, fizička priprema jako, naročito sad, ja mislim, u modernoj košarci je presudna. Niko, nastavit ćemo. Ovo je prvi deo razgovora. Kad putuješ tamo? Pripreme bi trebalo da krenu 12. augusta, tako da ja bih trebao dan, dva, možda ranije da budem tamo. Vidimo se tamo negde 5., 6., 7., Bože zdravlje, da vidim kako napreduje, šta si još eventualno, da tako kažem, pokapirao, uzeo od onoga što su njihovi zahtevi, pa ćemo da nastavimo razgovor, malo da govorimo i o nekim drugim detaljima, o kakapirotu, o olimpijadi i tako dalje. Za početak, evo ti ruka, samo napred, čuvaj taj osmeh, čuvaj energiju, ne sumnjam u to, ti si našim sin, tako da borba se nastavlja. Samo napred. Hvala puno, hvala najlepše.